Milicu samo diram ja i doktor. Mensur plakao u emisiji, pa pripretio u kameru nemoj da preduzimam mere. Sinoć je tokom emisije pitanja gledalaca Mensur Ajdarpašić ustao i poručio svima da niko ne sme da dira njegovu devojku Milicu Veselinović osim njega. Pored toga, nešto što mu je ona rekla ga je poremetilo, pa je pripretio da će preduzimati mere. Nećemo o tome pričati Milane, ali da se zna, ja znam sve, Milicu za ruke drži samo majka, Milicu samo diram ja i doktor, govorio je Mensur. A što plačeš, je? To ima veze sa njenom porodičnom pričom. Ima li veze sa zadrugarima? Ko je dirao? Upitao je voditelj. Dovoljno sam rekao, da ne bih ja preduzimao neke mere, samo da se zna, da ja sve znam, rekao je Ajdarpašić, ne želeći da priča o tome. Podsetimo, Milica je na početku zadruge bila na meti udara kada je Ante Baždarić izneo da je maloletna zadrugarka u karantinu bila sa dva momka iz obezbeđenja. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.